Pozdrav svima, moje ime je Zlatko Strunac, sa mnom je danas Vaso, psihopata Bakučić. Vaso, najavio sam tvoj podcast bio na mom Instagramu i tamo sam rekao ljudima da postave pitanje koje žele da te pitaju. I ta pitanja ćemo preći pri kraju podcasta. A Može. teo sam pričati s tobom malo, pošto ne znam koliko si intervjua dao nakon Bellatora i borbu sa Kreškovim. Šta ti kažeš na tvoju borbu, uopšte utisak u Bellatoru, kao, mislim, prvi put se borio u drugoj najjačoj organizaciji na svijetu, koji je tvoj utisak? Evo, brate, dobro smo, dogodili smo se u jedan danas, sad je 1:45, dobro sam je probudio, raspao sam se, kunem ti se. Spavao sam cijeli dan. Onaj, što se tiče intervjua, mislim da sam davao sam tamo za ove njihove neke novinare i davao sam za u Klinču kod Čačije, kako se zove, i onaj, to je to. Što se tiče borbe, pa pazi, ja stvarno tamo nisam otišao da se zajebavam i nisam tamo otišao da onaj glumi majmuna. Ja sam ušao tamo da se porokam, pa šta bude, bude. Da, papiru, ja sam znao da velike šanse nemam. Znači, ne samo zbog kategorije, znači, ne samo što svi viču ne možeš 7-7 da radiš. Znači, ja sam u 7-7 dobio top 3 lika. Znači, nisam dobio Paul Daly-a ili John Fitch-a ili nemam pojma koga, koji su, da budu top 10. Sam dobio lika koji je, pored Rory McDonalda, najbolji u 7-7, to je provjereno. Znači, Douglas Lima je jedini koji ga je pobjedio, a svi znaju kako je tekao taj meč. Znači, prvi meč ga je ovaj dobio na bodove, Koreškov, a drugi meč ga je dobio cijelo vrijeme i onda ga ovaj nokautira u treću rundu. Znači, ovi ćete sad u njihovu trilogiju, onaj šta će se desiti, ja sam ubijeđen će Koreškov prođe kroz njega, nego ne bi to sve. Onaj, pravo ti kažem, kad sam ušao u onaj kavez, kad sam sve ono vidio, znaš koliko me bolio kurac što je on Koreškov, kunem ti se, znači bio sam u gasu, sad ćemo se porokamo pa šta bude. I onaj, sjećam se da smo ja i trener baš gledali njegove, singlao sam u sve mečeve, svaki meč on kreće lagano, znači svaki meč kreće ispitivanje, malo pipkanje i onda kreće da šalje rakete. Tako se desilo i sa mnom, to sam i očekivao. Ona, i htio sam da ga provam da ga uvatim na to kad je uspala na početku. I što najgore, prošlo mi onaj overhand mi je prošao, znači bacio sam u glavu metar i onaj, bio je bacio high kick, ja sam ga čekirao i bacio sam overhand pravu u glavu, znači polećao mu je glava metar. I ja sam se tu razmahao i on je samo napravio korak unazad distanca i vidio je koliko je sati, znači nije zajebancija i onda bukvalno kad god sam krenuo spinning back fist ili opet onaj prednja pa čep, znači napravio je 2 metra unazad, znači takvu distancu drži da je ono i mnogo je brz ono u kilažu i onda je jednostavno sa distance krenuo je buši, probušio me u stomak onim spinning kickom koji bukvalno nisam vidio koliko se brzo odigrao i to je to, znači stvarno mi je žao što je onako sve brzo prošlo i to sam stvarno došao, bio sam u glavi, znači sa pokoljem. Voli me kurac za rezultat, šta će ko da kaže, šta će ko da misli. Znači, prolio sa krvi, dođem do tamo dosta i nisam pošao tamo se zebavam, tako da jebe u mate šta se radi. Stvarno, ona kategorija nije za mene, ali stvarno su mogli da mi daju nekog malo, malo realnijeg, a ne lika. Pa to je isti slučaj da sam potpisao za UFC i da sam prvi meč dobio, evo, ne mogu reći Damien Maju, ali da sam nekog udarača ozbiljnog. Evo, Darren Till, recimo, zamisli, on je top 3, top 4. Da. Jebem u mate, razumiješ? Ali Malo nerealno šta ja se radi, ja sam pristao na to i znaš da mene boli kurac, sad pobi stvarno s bilo kim, znači ne interesuje me. da. Vidio sam Krivo mi je samo što se onako brzo odigralo, što je to tako izgledalo lagano, a nije uopšte trebalo da bude. podcast sa Đakićem kod Marka Petarka, podcast na inkubator, i E, on nisam gledao, vidio sam samo da je objavljivo da će biti sve, imaju onaj questions and answers, to malo duže traje, zato nisam ja još uzeo da pogledam. I Đakić je tamo rekao da si ti potpisao 4 borbe, a da se boriš u 7-7. Da li to... Tri, tri sam. Tri? Tri sam borbe potpisao, ali pazi sad ovo, ne piše tamo u koju ću sa kategoriju boriti, piše samo da za taj meč protiv Koreškova sam 7-7, razumiješ? On se jedan, E, ja sad kad sam završio taj meč, ja ću naravno s mojim menadžerom da tražim da idem u 7-0. Jer ja ponovo ti kažem, ja mislim da u 7-0 ja tamo mogu napravim ozbiljan problem.
mogu ja sada sada ću biti šampion, da ću ubiti Bensona Hendersona i onog Michael Chandlera, ali evo, sem njih dvojice, ne znam ko još tamo ima da je neko ozbiljno ime, da je neki ozbiljan borac. No, vidio si, vratio se onaj Roger Huerta, onaj lik ima 400 godina, či s njim bi se roko odma. Onaj, ja ti kažem da u 7-0 mogu napravim ozbiljnu pometnju i to i planiram da uradim. Tako da ćemo da tražimo sljedeći meč 7-0. Ukoliko oni budu opet tražili 7-7 ili 8-4 ili 9-3 ili teško, ja ću ja radim. Tako da, Da. tražit ću 7-0, ali što oni kažu, nije problem. Aha. Onda sam ja možda loše shvatio što je Đakić rekao, jer ja sam skontio da se potpisao ugovor na tri ili četiri borbe, samo 7-7 kategorija, ali dobro. Ne, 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 vjerojatno Đaka nije dobro skapirao kad sam mu pričao, jer oni mene kad su zvali nisu pitali za koju ćeš kategoriju, bili radio s ovim, nego samo je stigo je ofer, znači stigo je kontrakt Andrej Koreškov 7-7, znači nema ono da ti nešto biraš, da ti nešto praviš pametan i to. Da. Hoćeš, nećeš. Ja sam samo rekao, samo mi, da dajte mi hemijsku, molim Ovaj, a vas. sam, ali sam Bellator kao Bellator, kako si, mislim, bio se kao sve, borio si se tamo pred 20.000 ljudi, ili 18.000, borio si se dosta organizacija, ali Bellator, da li razlike se borio si u Bellatoru ili kao sve, recimo? Pa znaš kako, pazi, KSV je organizovan brutalno, znaš, što se organizacije tiče i svega, znači KSV, ja mislim, zbog šova i svega, broj jedan, kunem ti se. Ali brate, kad sam došao u Bellator, znači ono, kad sam stavio one rukavice Bellatorove, znači vidi, ostvarenje sna, kunem ti se. Kad vidiš sve koje su glave bile tamo kroz hotel, posle dolje u VIP 1, znači Royce Gracie, Fedor, Gina Carano, kad sam vidio one sudije, McCarthy, onaj Goldberg, komentariso, ma znači, ludilo, nema, to je to, razumiješ, to je to. Onaj, tako da, baš sam ono bio, kuneti se, znači nisam došao tamo da se zajebam, bio sam fokusiran, ne možda pričaš s mojim trenima, znači stvarno sam ušao boljenje kurca na maksimum i onaj, taktika je bila, znači mi s ovim likom nemamo šta armamo. Znači ja ovog lika i da bacimo, taj lik će mi ustane odmah. Znači vidio si Benson Henderson šta je pokušavao, ovaj ga je otreso kao kantu. Znači dogovor je bio naprijed, tuci se, pa šta Bog da. I stvarno je lijepo krenulo, ali loše se završilo. Da. A šta gde te on tačno pogodio? Kako te nokautirao? Da li opet bilo? Nije bila jetra, više je bio pleksus, ali skroz me izduo, znači presavio me kao gumu onu ispumpanu. Jer vidi se u trenutku kad je on krenuo, šta sam napravio grešku? On stalno baca te spinning back kickove u tijelo i u glavu i baca spinning back fist i on i šlemenko, to je ta škola. I mi smo radili na tome da ja stalno idem, iako je dešnja, ga stalno idem u njegovu desnu stranu i da gađem čep, da gađem uppercut. I tom trenutku sam krenuo bježim u njegovu lijevu, i tačno sam i stalno sam držao sam ruku stalno gore i branio jetra, znači glava jetra, glava jetra, i tačno je tajmingovo kad sam je digao gore i onda sam ja još i podskočio, znači bukvalno duo me petom, brate, kad me naboj, kakvi nije tu oporavka bilo, znači savio sam se, razvalio me, tako da mi je krio kunence, volio bi da mi je šeo mount i da me tuko 10 minuta, mi je svu glavu rasopo nego što se onako završilo. Ali ideo, rekao je Scott Cook, je dolje pričao sam i novinar, rekao je kao za mene, baš da je vidjelo da sam došao kao se pobijem, kao svaka čas, ono, znaju svi kao ko je Koreško, bla bla. Jebe mu mater. Biće bolje sljedeći put. Biće. Da, mora, da te vidi, neću sljedeći meč sigurno dobiti Rory McDonalda, ja se stvarno nadam da mi ga neće dati. Šo, znaš šta je bilo još najjače? Bilo je novo pravilo, ja ne znam, moram baš da pitam Darka i Rakića da li je to u UFC uvedeno. 10% vraćanja kilaže i jedan ekstra pound, znači ne možeš ti više vraćaš koliko hoćeš. Znači ja i on smo se izvagali 170 pounds, či 77 i nešto, i nismo smjeli da pređemo 1,85, ni ja ni on. I brate, kad je on došao bio u hotel, znaš ti koja je ono volina? Brate, gledamo ga ja i trener, ja rekao, brate, kako, šta je ovo, koliki magarac jebote. Znaš, ja sam mislio, ona će biti, on je visok, više 15 cena, to je 1,85 m. Ja rekao, aj, bar će biti neđe tanak, brate. Znaš ti šta je ono, noge, ramena, glava, znači,
konj, onaj ako nimo 90 kila je ubi me. I prije nešto se mi sprdamo i kaže meni trener, ma čuti samo da kaže pane vago ti da 20%, znaš ti kaže koliko on uzima za meč. Sad ja razmišljam, jebote, bivši šampion, 14 mečeva, blato, on uzima 100.000 kao jedan. Znači kao jedan. I brate, čekao mi vaganje, ja rekao, ah, sad će ovaj da pane, naravno ja ću ja se bijem, iako pane vagu, bole me kurac i to sam već radio. Ali će rekao biti ekstra para, još ako ima kupim stan, još jedan odmah. I brate, nema njega, nema, nema, mi se sprdamo, rekao 100% mu šlemenko, kida nogu da prođe vagu na testerov. I brate, silaze njih dvojica, on brate, leš, kuneti se. Vuče nogu za nogu, nosi neku bocu i stade na vagu i prođe, rekao, jo majku ti jebem danas, kako si skinuo ovaj show. I onaj, to sve kad završilo, mi stigli u sutradan na event i odmah te vataju i vagaju te. Brate, ja sam imao 184.5, znači 184 tačka, znači bukvalno 500 grama sam bio ispod dozvoljenog, što je idealno. Kao da sam to namjestio. A šta je, koja je kazna ako pređeš? Kao odigrat će se meč, sve i to odradit će se, ali sledeći event bi radi 8-4. Zamisli to. To je nešto novo jebate, to nije bilo pre, ne? Da, to je najnovije sad, znači 10% body weight imaš pravo da vratiš i jedan ekstra pound. Znači ja preko 8-4,5 nisam smio da pređem. I sreće, toliko sam skoro imao, inače znam i to da preletim vrlo lako. Tako da bi zamisli sledeći meč 8-4 radi. Protiv Karvalja od 1,95 m. A čekaj, nije mi jasno sad, znači vi se merite, imate oficijalnu vagu i onda posle imate Da. suočavanje, tako? I onda Tako je. sutra na dan borbe te se opet nariš. Tako je, opet nas vagaju. Ali ono, samo dođeš, skineš se, odmah staneš na vagu. I onda to on upiše koliko si imao. Ja vidim tamo dozvoljeno Vaso Bakočić, crtica, imao je 170 i crtica, ne smije preko 1,85. Znači, koliko sati pre borbe? Ba mi smo stigli, sad ću ti reći, mi smo se tukli oko 10, ja sam oko 7 bio u halu. Znači par sati. Nama zeba, to nisam znao jebate, to nisam ni čuo za to jebate do sada. Da, novo pravilo koje je bila tu Rube, vjerojatno će tu UFC uvesti. Jer, brate, mislim da i malo da kažem, na šta će biti problem? Ako bude radio 7-0, brate, ja kad se izvagam 7-0, znaš ti koliko ću ja da vratim kila, brate, ja sam, brate, sa zvijerom, a dobro, sa zvijerom sam radio 72, ali ja sam imao na meč, na dan borbe sam susto skoro 84, znači ja sam bio middleweight, brate, ujutro. Znači, ja na 7-0 kad skinem, meni će, znači, biti dozvoljeno koliko 7-7 na meč. Nema šanse, ima se, ima da narokam, a ne mogu da pazim, razumiješ, neću jest ništa, ali piću vode, nema da nabreknem. Da. Tako da, morat ću onda u kampu da budem dosta lakše, to vidjet ćemo, morat ću nešto smisliti. A če, ovo ste saznali pre, nisi znao za dan borbe. Nisam znao, nije mi ništa stojalo ugovori to, ništa, samo sam, kad sam došao tamo, rekli su mi, ali nije bio problem, ja sam znao da ako uveče se ne prospem i to da neću preći 84 po 5, razumiješ? Da. A recimo sa Živkom kad sam radio s Tojmenovim 7-7, boga mi se imao 86 i po možda na meč, tako. Ali sam dosta recimo teže iskinuo ta kila, ovo sa Skoreškova sam baš lako skinuo. Odradio sam trening i odradio sam jednu rundu kadu i bio sam ispod 7-7. Znači, ovo su totalno nova pravila, nisam stvarno nigde ni čitao o meni, ne znam ako je negde ovo pisalo, ali iskreno meni se ovo sviđa, znači... Brate, ja ti kažem da je ovo dosta realnije, dosta normalnije, da ne moram, brate, se bijem s gorilama, razumiješ? Znaš šta je najjače, svi kažu kao, mnogo je veći od tebe, ne možeš ti, brate, mnogo je veći, a ja sam iste težine koju imam, razumiješ? Mi kad dođe do klinča, i to, ja imam prednost, vjerujem, i gornja pozicija, sve. Samo je to, šta je meni problem? Ti kikeri jebeni, razumiješ? Da je Koreškov bokser, brate, to bi bilo bajno i sjajno za mene, vjeruj ti meni. Što je jebeni kiker i onda me gađa s distance nogama, koljenima, kikovim, onim spinning sranjima. Još kakav je on kiker, brate, ubica. Tako da... Ne daj Bože da mi je Douglas Lima došao, mislim bi mi slomio noge kikovima, kunen si. Tako je, bolje da mi je došao recimo Paul Daly koji, brate, ne zna parter, realno, beze, vam blegne dolje i kuka samo. Boksuje vrhunski, kikove,
korist isto vrhunski, ali ne toliko. Znači, on bi mi bio idealni da sam morao da biram od tih manijaka nekoga, razumiješ? Jasno mi, jasno mi. Ali, šta je tu? Ovaj mi totalno nije odgovarao. Ali ovaj, vidio sam neki intervju ili neku izjavu si dao za MMA Junkie, ne znam koga tačno, da hoćeš se boriti sa Michael Venom Page-om. Da, to sam radio s nekim Kinezom, onaj podcast, mislim da je Kinez ili Japanac, da, nemam tako nešto bilo. Kimura se zove podcast. Mene su pitali za taj Grand Prix što dolazi. Ja sam rekao da ja treba raditi 7-0. Ukoliko dođe do povrede neke nešto, ja se ne bi začudio da me zovnu i Grand Prix da radim. I stvarno bih volio s Michael Venom Page-om da radim. Naravno, bolji od mene sigurno. Ali mislim da imam, recimo on nije kiker, on, bro, ja ne znam baca li on middle kickove, high kickove, išta sad spektakularno. Radi dobro ta koljena i čovjek je bokser, razumiješ? I to mi je mnogo, mnogo bolja prilika da skratim distancu, dođem do njega i da ga miniram, razumiješ? Recimo on bi bio idealni 100 puta. On nije ni približno se borio s borcima ako se borio Koreško. Pogledaj ti s kim se Koreško bori, on 14, on je mlađi od mene, bote, on je 90. godište, on 14 meča u Bellatorima. Čipakao. Da, jasno je. Ali vjerujem, kad sam ušao u kavez, znači sve ono i poštovanje, i momak je razumio, znaš neki su Rusi, on stoji ovako, te gleda, šta ću ja njemu sva sunac i facu ga gura, nešto ispada debil, razumiješ? Da. Znači ono, kroz hotel mi se javio, normalan, potpuno. A brate, kad smo ušli u kavez, ono nešto me gleda, gledam ovako, rekao, sad ću ti, boli me kurac, bre, što si ti Koreško Kunen, rekao, nisam došao ovdje, se zajebavam. Da. Znači, bio sam u klasu, to je jedino što mi se sviđalo, znači, sam bio u glavi full. Znači, niti sam imao neki stres, niti sam imao strah, znači, kad sam ušao unutra, ekstra je bilo, baš u glavi, ali ono, nema, to je taj lik, je drugi level, to je to, end of story. Da. Da te pitam ovaj, kao... Da te prekinem što me, izvini, nisam rekao kao Luka Jelčić, pokrali su me, udario me u muda, ko što ovaj njega udario u potiljak. Ovo, šta ste... Gritz, kako se zove onaj? Sad sam teba da te pitam, ovaj, da te pitam jednu stvar. Na kome boli, kako utjeca ovaj poraz na tebe? Ili znaš, znaš, ako malo kod da si razočaran u neku rugu, tako? E, to, baš sam ono, kad sam ušao u činjenicu, rekao, jebote, ovo moguće da se ovako završi. Znači, vidi, ja ti kažem, ja nisam očekivao, čuviš, jutra ću ga nokautirat za 5 sekundi. Već prva razmjena kada je bila, ja sam dobio samo pouzdanje, razumiješ? Znači vidio je da ja kudaram, vidio da nema zajebancije sa mnom u klinču i to. I onda da me onako sminira, brate, za minut, a poludio sam. Kunajce, htio sam, znači, treba da dobijem batine, nije problem, dobit ću batine, nek svi vide tamo, nisam pička smrdljiva, razumiješ? I, a ne onako se prsavio dolje kao, brate, ja ne mogu, šta ću, ne mogu ništa, me pogodi u glavu, pa ide. Me spucao, brate, u tijelu, izduo me, ja nisam gumu progutao. Da. Tako da ne. Žalim, baš žalim, krivo mi je, to je to, ali šta je, tu je. Jasno, jasno. Da prokomentarišemo malo ovaj UFC što je bio ovog vikenda, znači Stošić, Rakić i Hadžović, svo troje su pobjedili. Da, svaka im čas. Šta kažeš za Stošić je nastup? Brate, ja sam za Darka navio, to svi znaju, zna i on, zna... I znaju svi da sam rekao će ga Darko pobjediti, samo se nisam nadao da će onako brzo da bude. I onako lako. Ne znam, onaj Kimbal mi je nešto ušao sav da se to što prije završi. Darko ga je napunio dolje, on se pokrio odma. Da. Darko jednim laktom, on se pokrio odma i ono, sama se završi. I onda sam vidio da je lik dao, kad je završio meč, lik se povukao. Retirement. Či on je u glavi bio ćao i prije meča, tako? Tako da, realno da je došao u najboljem izdanju, nema šanse bi Darka dobio, jer on Darko odgovara, znaš kad ti neko odgovara? Da, da, jasno, jasno. Da gledaš statistike i sve to, znači idealan, Darko ga je napunio najlakši debi, uzeo pare i rekao samo vidimo se. Tako, i mislim da mu 9-3 idealno stoji, da je u 9-3 odličan, i da recimo UFC ima veliku rupu u taj 9-3, sad svi viču za Darka treba on u 8-4. Pustite vi njega, čovjek se kreće 156 kila, jest treba skine 7-0 sad i da premine tamo. 9-3, odlično. Rakić je, to pričam, svima 100 godina već pričan, je Rakić ubica. Ne samo da je on neki vrhunski parteraš, udarač, što čovjek je
radnik, znači najkrvavi radnik kojeg sam ja vidio, i taj čovjek mora da uspije. Znači taj čovjek ima operacije oba dva koljena i on se vratio po svega toga i došao do UFC-a. Znači taj ako ne uspije, ja ne znam ko će da uspije. Pa on je već uspio što je tamo i što pobjeđuje, ali mislim da vrlo brzo ćemo ga vidjeti u top 10 i da će napraviti ozbiljnu pometnju, jer ne respektuje nikog, ne boji se nikog i to je to. Onog lika je usro. Ono je bilo sravanje. Ne, on je... Koga ja mu radim, šta hoće? Prebio ga, bukvalno prešao preko njega. Prešao preko njega kao valjkom, kunem ti se. Ne, definitivno. A kakav sam na liku što se nije predo, ono. Da. Majka. Ne, znaš te, vidio sam po njemu kad ušao u razvijerni u kavez, ovaj kao sreća, ne smeje se, znaš, kao sa nas. Da, kao sad ću ti ja imati mati. Posle prve runde mi više nije bilo svejedno. A kao ljudi ne kapiraju, pazi ovo, ljudi ne kapiraju kao usro se, jao si ga vidio na vaganju, ukočio se, ono, ljudi, on kad uđe u kavez, on će se bije, ljudi, što je stvarno, znači, imaš George St. Pierre koji kaže se pred svaki meč usere. Mm-hmm. I on tako stvarno izgleda. I ulazak u ring i sve. A kad bude gong, kad krene tuča, kad krene borba za život, ma nema tu usroce, ne usroce. Da. Ti radiš ono što se spremao i brale, si lud. Mm-hmm. Ovaj je mogao da se mršti do šutra, da se smije ona, kad krene dobija batine, vidio je koliko je sati, kapiraš? Mm-hmm. Jasno. Ne. A od Kadžovića meč nisam gledao, ali mu čestitam jer onaj Nick Haynes nije zajebanci, ja sam mu gledao mečeve. Ali nije se nešto dugo borio koliko sam vidio. Ali svaka čast Kadžoviću, ono, i djeluje mi oko baš dobar lik, Bosanac, kralj. Da, ne, dobar, jako dobar lik, ovaj, što se to kažem, ali Hadžićeva borba bila onako, znači facu mu, slomio mu nos, ja mislim. Da, da, ga tuku stand up ili ground and pound neki. Stand up, sve samo stand up, boks, bukvalno boks meč. Znači tu i tam koji kick, ali uglavnom sve je bilo kontra, jab. Dobro, kako on trirao naš, ovaj krene duf. Ej, kikovi su za pičke, samo na ruke. Nije. To se mi spitalo posle meča, kažem ja trenu, pička nije smio se bije na ruke, baca kikove u stomak. I ovaj ništa, iznabadu ga i džabom i čak u trećoj runde, krenem trećoj runde ga pogodio da je skoro ga završio. Znači, Hadžović. Tako da. I ne, odlično radio borbu. Ja sam... Nisam znao tu, dosta zabavna borba bila, ali sam verao u njegovu pobjedu i tačno iskoristio svoj reach, znači svoju dužinu iskoristio puno duže i drži ga na distanci i samo boks. I ovaj... Ma nema te više to favoriti, to ovaj se usro, ovaj trenira s ovim, brate, nema ljudi, ulaze, pogotovo UFC i Bellator, znači ti kad dođeš tamo, ti brate, meni je bilo u glavi jebote, pogledaj gdje sam ja došao, više nije za jebancija, razumiješ, idem brate, napravim nešto. Evo pogledaj meč Gokhan Saki i onaj crnac, onaj s brčićima. Znači evo, reci ti meni, ko je pomislio će onaj lik da nokautira Sakija? Znači ono je sprdnja bila, Saki nadmen, ja Sakija obožavam. Ali bio je toliko nakurčan pro onaj meč, ušao u kavez kao Conor. Onaj crnac ga gleda ovako, prale, prva razmjena na guzicu, ground and pound, ćao. Vidim se. Nema, brate, zajebancije ni Saki, majke mi ti kažem. Pa to ti je dobar primjer, kad uzmeš jednu staru borbu pre 10 godina, Mirko Filipović i Gonzaga, brate, razumeš? Znači, ko bi rekao ti Gonzaga, no ko ti red Filipovića s njegovim oružjem. Okay. Prođe ti neka glupost koju niko ne očekuje, i eto ti. Da. Ne, definitivno, ja, to, ko se koga boje, ja ti nemam pojma. Na tom nivou, kakve ti ga još... Na tom nivou, to je, ljudi, to je smiješno pričat. Znači, Koreško mene gleda ovako i neko će kaže on susro. Jes, usro se od mene. Da ja imam, zajebala te, kad uđe tamo u kavez, ti lud. Mm. Baš sam radio neki jedan podcast sa Samom Lazićem i pričali smo malo o tebi i tvojoj borbi sa Kreškom. I ja sam lično očekivao da ćeš ti napred neki house na meri, razumeš, ali bio si smiren, stao si gard i to je to. Ovaj, ja. I sam mnogi, bio sam i komentare kao pa on nije ništa radio, sad je samo se merio. To što ti kažeš, nikad ne valja, šta god uradiš ne valja, razumeš? I što je meni jasno što ti govoriš, jer šta god čovjek uradi danas, to ne uopšte ne valja, svi su kreteni, svi su budale, razumeš? I jedan ti koji komentari što su svi najnormalniji, da kažem tako. Zamisli kakvi bi komentari bili da je Koraško ovako stao u gard, a ja da sam došao i ščepo ga zarati i bacio ga ovako. Zamisli onda komentare, rekli bi, vidi ovog idiota šta radi, ovaj će da gubi i šutra bava. Znači opet bi bilo, da. Ne valja. Ja ti kažem da sam se ja vagao protiv Paul Dalia,
Znaš šta bi bilo? Podeli bi se to pobili na onu vagu. Ali što mi, a što, zbog čega ni, to nije bilo na ovoj, znači, okej, ja razumijem što nije bilo, a što, što da kažem ako javno, što nisi ušao, što mu nisi ušao u facu, što nisi ništa uradio, a to je tvoj neki, kažemo, stil, da se uneseš yes. protivnik u facu i to. Ali nisam ja to radio proti svih protivnika, ako gledaš. Ja to sigurno od 100 puta sam uradio bar 70, ali brate, znaš, kad mi neko ne da, kako ti kak, mi neko ne da motivaciju to uradim, razumiješ? Jasno, da. S Jurišićem kad sam se borio isto, Jurišić stoji i smije se, znaš, šta ću jebote, ne mogu biti debilčina, razumiješ? Da. Znači, samo da mi malo, ako mi malo da, ako mi malo da povoda, napravit ću zvek. Da. Ali mi ne, to da ga ja njega respektujem, sve to stoji, ali vidi, ja ti kažem, ako uđem u kavez, što kao mi bolio kurac, što je on Koreškov. Da, jasno. Što kao počeš da se mršti, vidi, pa bilo je, sad ćemo brada se porokao, pa šta bude, neću sigurno da se userem od tebe, to ti je sigurno. To da onaj, to ti kažem, razumiješ, znači, a imaš neko smeće, ko što recimo onaj Stefan Zvijek, koji ne mora ništa da mi kaže, a gađao bi ga, kamenom bi ga gađao na vaganj, kapiraš? Da. Tako da. Ali što bi toliko volio se boriš sa Paul Dejlijem? Pa ne, recimo, pazi, to je bio zanimljiv meč, što, recimo, kakav je bio build-up tog meča, je li tako? Da. Paul Dejlij je trash talker, Paul Dejlij ima muda, bro, nema muda, ima zvona, u gaće, to ja se razumijem odma. I brate, ja imam realne šanse da dobijem toga lika. 10 puta realnije nego Koreškova, ali tako? Da. Mislim, ako ispoređuš s Koreškova ime, velike razlike. Pazi sad ovo, kad pogledaš skor, moj i Paul Dejlijev, imamo približno isti skor. Imamo približno isto mečeva. Paul Dejlij gubi u zadnje vrijeme, ali tako? Izgubio John Fitcha, šta je izgubio prije toga? Nebitno. Nemo se tačno sjetiti, znam da im je dosta poraza, da. Da, treba sada radi sa Venomom, koliko sam razumio Grand Prix. Recimo da ga Venom dobije, znaš, vrlo moguće da će ja da radim s njim. Ako oni odluče me da me držu 7-7, 100% radim s njim. Da, to ti je 1000%. Tako da, vjerujem i prihvatio bi taj meč dvije ruke. Ne mislim ja da ću ja posprdat se s Paul Dejlijem to, ali ja ti kažem da imam veće šanse 10 puta nego s Koreškovim. Možda mi Paul Dejlij upuca odmah za minut, dva, ali vidjet ćemo. Nikad ne znam. Da, jasno, jasno. Ovaj, sad ti kažem, šta misliš kad pričamo o Stošiću i Rakiću? Koliko daleko Stošić može dogura, koliko daleko može Rakić da dogura? Jer Stošić je ušao satro ovog batina, bukvalno satro, a i Rakić je izdominirao od početka do kraja. I vidim da UFC izbacuje onako kao videoklipove njima, kao Rakić is for real, i onda ima Stošić i danas su izbacili baš. I ja, na šta je istina, ja kontent, oni sad provjeravaju moje tržište, koliko ni ti videoklipovi dobiju pregleda, koliko su oni popularni u svojim državama. Da. I ja kontent, da, oni mogu jako daleko dogurati obojica i bukvalno ti kad bi doveo njih dvojcu, u Beograd se bore, nekoj hali, Beogradskoj areni, UFC dođe, recimo. Sad ja znam da UFC ne može da proda toliko karata po toj cijeni koja se prode možda u Švedskoj ili u Engleskoj ili u... O bilo kojoj cijeni ne može da proda, jer naš narod generalno je stoka, razumiješ? Ti da im daš 5 eura kartu, bit će skupo. Da im daš džabe karte, onda ih mrzi da dođu, znaš. Znači, vas da ima neka glupost... Vidi, Darko i Rakić su, što se mene tiče, i znam, u njihovim glavama već uspjeli, znači, samo dođu do UFC-a je bomba. Napraviti nešto, početi pobjeđivati, to je već dream come true. Oni znaju koliko mogu, tako da ja ne sumnjam da će napraviti jedan i drugi ozbiljnu pometnju, pogotovo u kategoriju 93 kg. Ne pričam sada će ići da biju Gustafsona i Kormijera odmah, ali, znaš, polako, dajte im vremena, to su mladi momci, samo polako. Jasno, jasno. I koliko misliš da je Mirko Filipović uspio pomoći Darko u stand-upu i to? Mnogo, mnogo. Ne samo možda mu pomogu u stand-upu, znači ti kad da treniraš s Mirkom, da ti je Mirko u tom okruženju, tebi Mirko pomaže, znaš ti, koje je to samo pouzdanje? Razumiješ? Jasno, mislim... Znači, da sad ma razumijem, Darko MMA klub u Beograd nema. Znači, Darko je malo ko onaj, pomagao i to nišao na kickboksu Sinđelić, radio je kardio i to je to, znaš. Da, jasno. Ti pati dok je došao momak, znaš. Znači, istimo se, napravio kontakte s Mirkom, otišao tamo, bio tamo vjerojatno i par mjeseci.
Znači, nije ni to lako, brate, i ostaviš i familiju i sve, Ma i znaš kako? ono, Ma ne kako? razumiju to ljudi. Da, jasno, jasno. Svaka njemu čas, svaka njemu čas. Ako bude imao prilike, vidio sam da je bio i u Holandiju i bravo, bio je u Bert Kops gym, gdje sam i ja trenirao kod Musašija, nek vidi da ako bude mogo i da što više ide i preko, Rakić ide u American Top Team. Znači, brate, nema, to je Nema. to, tako treba. Ne možeš ti biti debil i da streniraš u Srbiju, da ti imaš jednog trenera za kojim si zaluđen, on je tebi najbolji trener na svijeti, ti potpišeš za Bellator UFC i ti se spremaš tu, razumiješ? Sve je to super, ali to ne može tako. Moraš, brate, da napreduješ, moraš. Da. Živim s pari partner, imam trener i moraš da napreduješ. Jasno, jasno. Jebote, ja sam otišao u... Ja nisam trebao uopšte sad idem niđe, ali sam otišao isto par sedmica u AK Tajland, da malo promijenim i sve, razumiješ, jebote, imao sam šipke u ruku. Ja ne volim da Da. pričam o tome, ja sam na taj meč pristao i to je to. Ali ja još sad ne mogu šaku stegnuti kako treba, ali vidi kakve sam bandaže dobio pred meč i kako legnu na rukavice. Jo, brate, znači, ne da mi nije prošao kroz glavu da mi je sjebana na ruke ili nešto. Znači, zamanjivo sam s njom, bolio me baš kurac. Da, jasno, jasno. Ovaj, da pređemo malo na pitanje koje su stigli na Hey, Instagramu. questions and answers. Questions and answers. Vaso, Oljača Petar. Vaso, da nisi MMA borac, čime bi se bavio u životu? Ne znam, nemam ideju da se mogu vratiti 100 puta, 100 puta bi se bavio istim. Vjerojatno bi bio bokser klasičan. Uglavnom sportom. Da me, ako me sa 16-17 godina ne bi odvukli, se bavim nekim glupostima. Da. Ali uglavnom sportom. Jasno, jasno, jasno. S kim bi volio da radiš Megdan 4? Megdan 4, nemam pojma. Nije mi niko zanimljiv iz regije. Znači, ne U planiraš... 7-0 U 7-0 nemam s kim da radim. Počišćena je 7-0. Vidjet ćemo. Ako budem imao Bellator blizu, onda ću otim da odradim na Megda neki malo, da kažemo, lagani meč, da manje skidam kila i to. Pa će oni imali. Uglavnom radim svaki Megdan, to svi znaju. Da. A kad će biti Megdan sada? Ti znaš tačno datum i to? Ne znam tačno datum, ali nagađanja su oktobar, novembar, Banja Luka. I bit će vrhunski fight card. I koliko poruka dobijam od Banja Lučana, to nije normalno. Znači, misle će hala biti krcata. Da, jasno. Koji je po tebi najbolji MMA borac? Uopšte. Da. Kažem, Conor McGregor. E, upoznao sam u trenera onoga, John Video sam Kennedy, slike, strah. video sam. Onaj... Ne, sad trenutno koji je aktivan, koji je ti najbolji borac? Pa jebe u mater, ja Conora nešto najviše volim. Da, ali nisi se borio, brate, 2 godine skoro. Da. Mislim, u novembru će biti 2 godine da se nije borio. Ovako sad, koji je sad trenutno aktivan? Fija, jebe u mater. Ja ti više volim one starije, naš one old school Diaz i Sanchez. Ne ti što imaju 100-0 skori to, znaš. Ali ono, jebe u mater, znaš da mi stavamo za... Realno najbolji, da pričamo Habib je najbolji, realno. Da. Habib. Vas hoćeš li da prebiješ Janičića? Janičića ima, mogu samo mušu izvuču, ono malo, malo smeće smrdljivo. Megdan, vas je slivo. Sam brutu smo prokomentarisali. Neki čovjek hoće popi piće sa tobom. Može, brate, recimo da sam u Crnu Goru, dolje Risan Kotor, kako doći. Evo, sad ste čuli odgovor, Chucky One Love. pričali smo da li si razočaran, rekao si da si razočaran tvojim porazom u Bellatoru. Itekako. Znači, planiraš da ješ Megdan isto, to isto pitanje je bilo jedno. Da, obavezno. Smekdano sam pod ugovorom. Radim ga 1000%. Da. Znači, rekao si da planiraš da se spustiš 80, u kategoriju do 80, u slučaju da... Zabela. Za Berata, Zabela. da. Ali ovako, Da. Megda ne bi se spustio 70 opet. Ma kakvi. Da. S kim da radi, majke ti? Ne Aj, znam ja. reci mi s kim regija da se bijemo 70 kila. Ne znam tačno, nemam Evo, pojma. kažu da je jedan od najboljih regionalnih Luka Jelčić. Ajde, dvojite mi Luku Jelčić. Pošto je pičkica, ne smije da radi nijednu drugu kategoriju, za njega ću spuštiti 70. Da vidimo će li mene da završi da me pobjedi. Ne znam, Ali kad će on doći da radi McDonald's nešto? ali Nik. znam da se vas dvoje negotivite, ali meni nijedan vas buraca nije pičkica, tako da, lično, to je moje lično mišljenje, znam da se negotivite, to je vaša stvar, znaš. To je mišljenje. Moje mišljenje je da je on pičketina.
Ja ga smatram dobrim borcem, iskreno. Znači, ja ga smatram i gotovi ga kao lično ovako, to je moje mišljenje, kao što gotovim tebe, gotovim njega i smatram ga dobrim Normalno, borcem i to. nisam ja to ni pominjao Ne, uopšte, znam, ja, znam, znam, brate, ti znam. pričam što ja pričam. Ja, jasno, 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 nema tu šta da se priča, to je tako. Normalno. Pitate jedan čovjek kakav je bio osjećaj u prvoj borbi, je li bilo treme, nesigurnosti ili straha? U Bellator. Pa, prva borba uopšte u životu. A prva borba uopšte, Da prva kažem, borba je bila najjača u drugu. nisam siguran da li sam Bellator, ali uopšteno da kažemo. Evo na kažem, nek bude prva borba profesionalna prije 8-9 godina. Najlakše nešto u svom životu što sam imao. Znači, koliko sam imao, 19 godina, ja u gasu, prolazim glavom kroz zid. Ne znam šta me čeka, nikad takvo iskustvo nisam imao. Znači, i prvo nokautiran lika za 2-3 minuta. Znači, najlakše nešto u svom životu. Najteže ti je kad te neko ošuri od batina, kad posle toga imaš dvije, tri operacije, kad imaš rekonstrukciju lica, e, posle toga kad treba da se vratiš, to je najjače, Jasno, najteže. jasno. I ako se posle toga vratiš, ti znaš da si onda neki kurac, razumiješ? Nisi obična pička. Tako da, eto. Pitate, kada ćeš imati sledeći meč? Imaš nešto Možda zakazano? već sledeći mjesec, u avgustu. U augustu, a gde je to, Bellator? Nema kakav Bellator, gdje će onaj Bellator planan tek 70 kila ću ja radim Bellator, nadam se. Da. Mene će staviti 84, zato ću ja se spremam 2-3 mjeseca i oni mi to jave na vrijeme, a ovo nešto regionalno, laganica skroz. Aha, okej, važi. Čisto zato što znaš da imam problem da ne mogu da sjedim s mirom i ne znam hoću li ikad taj problem moći da riješim. Onaj, ali kad pogledam to nije ni toliko loše, tako da čim ako nema povreda i to sve je super i to je to. Da li bi želeo da radite revanš sa Kureškovim? Pa, ne vidim smisao tog revanša za njega. Šta da mi da šansu da nešto uradim, a on ako me pobijedi, isti mu kurac jedno što će dobiti opet ozbiljnu paru, pa tako da vjerojatno bi on i pristao boli ga kurac. Što mene tiče, može. Da. E, da te pitam jednu stvar, sam se ja zapitao, kada se borili, gde se, koju hali ste se borili, kakav je to stadion bio? To je bio kao neki stadion i našli kako je bilo dobro. Nije bio krcat, ali recimo kad je bio main event, kad se Alessio Sakara, bivši UFC borac, kad je on ulazio, brate, znaš ti koja je to ludnica bila? Da. Baš je dobro bilo. I ono, znaš kako Bellator ima, kad je završio kickboks, diže se ring, a spušta se kaz. Ma vidi, ludilo. Stvarno. Preozbiljno, baš preozbiljno. Naravno, znači, hoćeš da zaključimo, znači, po tebi Bellator, ipak Bellator, ako spoređuješ sa KSV-om. Znači, uopšteno, ako, kad razmišljaš o sad, KSV i Bellator, uopšteno. Kad razmišljamo o ciframa na ugovor, Bellator je Bellator, razumiješ? Aha, ali ovako uopšteno, ali atmosfera uopšteno i... Če samo E, sekundu... atmosfera, jebi ga, ne znam sad da sam radio Bellator u San Jose ili neđe, ali kaj sve, kad radiš jebi ga u neki njihov grad, u Krakovi, neđe se sada borio 20.000 ludih Poljaka, ono, nije ni to nešto, recimo, 20.000 na KSV i kad sam se borio 2011. u Podgoricu na Gidru, brate, bilo je 6-7.000, znaš ti koji je to haos bio. Tako ja mislim kad bi naši ljudi, kad bi kod nas napunili lupam Beogradsku arenu ili nešto, da bi to zemljotres bio, kunem ti se. Koliko je to realno, znaš, pričao smo ja ti, samo sekund da zatvorim prvo za neke deca, sad veru, samo sekund, čekaj. Gađi kameno. Koliko je po tebi to realno da se to uopšte desi, jer ja znam koliko je Magdan, recimo, prodavao, za koju cenu se prodaju karte kod nas, Magdan, CFL, FFC i UFC kada je bio, to su bili, znači, uspoređivajući sa ovim švedskama, švedskoj, engleskoj, gde god da ideš na braću u Americi, koliko su cijene karta tamo. Znači, meni najjeftinije karte, kad sam gledao Conora Nate Diaza, dobro, to je ipak ta borba, znači, to je najjeftinije, ja sam sedio skroz gore, platio sam 370 evra, samo jednu kartu. Na Bellator je najjeftinija bila 30 eura. Meni je došlo dosta prijatelja i porodice iz Srbije, iz Crne Gore. 30 eura najjeftinija bila. Da. Je to meni, znaš, koliko, ono, koja cijena bi bila realna za naše ljude kad bi UFC došlo tu? Ja nemam pojma stvarno, znači to je... Daš 300 eura najslabiju kartu, to možda zaboraviš da će Da. da se desi. Jasno, Ne znam jasno. kako je prošao UFC u Zagrebu.
možda u Zagreb da se vrate ili nešto, pa ćemo vidjeti, ali Srbija, Beograd, mislim da Nema nema šanse. šanse. Ne. Majo. Da, jasno, jasno. Vaso, hvala ti na ovom podcastu. Bilo mi drago s vama popričati kao i uvek. I O, zlađe. Iskreno nadam se da ćeš što prva vratiti borbama. Vidi, koliko je sljedeći mjesec? Važi. Ništa, ovaj, Ajde. oporuj ruku pa se čujemo. Čujemo se, vidimo se, Zlajo, pozdravljam te, čao. Ćao, brate, čao.